razima, kao što vidite, opet snimam, igram opet ovu porodu. Evo tako kada kupimo, izvinite, video će morati da bude kratak. Izvinite, ali naredni video će biti duži, stvarno sam je ubila, oh my god. I mogu da nosim, super. To ću onda vama. Ipak te neću nositi nešto. Okej, idem. Kako da izađem iz ove prostorije glupe? Cer ne treba ovde. Daj bre, šta sad sam samo ovde? Pa nije fair, hoću dalje. Ovde nema ništa i nikoga. Pa, kao što vidite, samo sam sam. Krva, dobro. I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like i subscribe. A mi se